taj jedan život. Vrlo često sam čula da oni ni ne znaju gdje se nalazi naša država. U eonima vječnosti imam taj mali treptaj i odlučio sam da ga iskoristim na teletekst. Premio se skupio hrabrost. Jesam ja prošle godine jedan put. Poslanica u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Daj, napravite informacioni sistem, molimo vas. Moje ime je Nikola i sa mnom je moj kolega i nažalost prijatelj Danil. Društvene nauke koje bi možda trebali da su ispred svega ovoga, da nam tumače i objasne šta je istina i šta su neke nesumnjive činjenice. Da pokažemo da iza onoga što je zvanični način zamišljanja, istorije, političke nauke, ideologije, postoji nešto što je ispod toga. Zašto je promiskuitet moralno loš? Koliko priča Danilo, glavu bi mu razbio sad s ovim mikrofonom, To razmišljam.